Evo, ponovo vas pozdravljam, ne samo u nedoba, nego i u nevreme. Ovaj iznenadni kijamet nas je sve malo poremetio, ali mislim da taj vremenski kijamet nije ništa u odnosu na ovaj politički koji nam preti i koji nas već, kako rekao, duže vreme zaokuplja uz ovu pauzu, koja nije bila prava pauza u obliku, odnosno u formi epidemije koronavirusa. Neposredni povod mog obraćanja jeste ovo pismo koje je ovih dana, pismo predsednika Republike i predsednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, prethodnih dana stizalo na adrese stotina hiljada, odnosno tačnije preko 1.700.000 penzionera širom Srbije, što je jedan klasičan propagandni letak, predizborni naravno, sa sve zaglavljem, dakle sa logom Srpske napredne stranke i zaglavljem, odnosno sloganom za našu decu, što je predizborni slogan Srpske napredne stranke. Nezavisno od ovih, kako rekao, malo akademskih, a malo i politički vrlo aktuelnih diskusija koje se povremeno vode na temu da li predsednik Republike može odobolja još neku drugu javnu funkciju i, kažem, rasprava na tu temu, i ranije su, naravno, predsednici sa izuzetkom Tomislava Nikolića, koji je podneo ostavku na čelo SNS-a, i sa uslovnim izuzetkom Slobodana Miloševića, koji je navodno zamrzao bio svoju funkciju na čelu SPS-a. Dakle, uglavnom su vršili i stranačke funkcije, ali ovo ovako, dakle, bezočno, otvoreno i do maksimuma stavljanje u funkcije predsednika Republike u predizborne svrhe, jeste, rekao bih, presedan koji ne može da bude nezapažen i da ne bude neosuđen. Dakle, šef države, i to sa oreolom spasitelja korone, odnosno u borbi protiv virusa, a tako su ga predstavili oficijalni mediji, a svi su praktično sa par izuzetaka takvi u funkciji vlasti, dakle, se obraća penzionerima kao najdisciplinovanijoj biračkoj populaciji i grupaciji u Srbiji i tu podsjeća na taj uspeh u borbi protiv koronavirusa, zahvaljuje im i naročito podsjeća na pare koje su dobili, dakle 4.000 dinara jednokratne pomoći i još 100 evra za svakoga od vas koji se isplaćuju ili su već isplaćeni ili će biti isplaćeni narednih dana. Dakle, ako postoji primer, školski primer stavljanja uloge, funkcije predsednika u predizbornu ulogu i pri tome na ovaj jedan, kako je rekao, drastičan način, dakle, instrumentalizacija te pomoći i pomoći penzionerima i ove pomoći koje dobijaju svi propenzioneri, a onda i svi građani, punoletni građani Srbije, onda je ovo što se dešava ovih dana. I Ana Brnabić, predsednica vlade, je takođe, koliko juče, rekla da počinje isplata 100 evra za, dakle, ne penzionere, nego za ostatak punoletne populacije, da će biti završena ta isplata za oko dve nedelje. Drugim rečima, isplata ovih 100 evra će biti završena negde nedelju dana pred održavanje izbora, dakle, u jeku ili u kulminaciji i tokom kulminacije predizborne kampanje za ove izbore 21. juna. Dakle, mimo svih ovih epidemioloških razloga koji su navođeni kao razlog za odlaganje, mimo ovih političkih koji očigledno pokazuju da nije zrelo i da za izbore ide jedan dobar deo, značajan deo opozicije, najveći deo opozicije nije spreman da učestvuje na ovakvim izborima u ovakvom trenutku. Imamo i ovaj primer sa ovom podelom 100 evra, imamo ovaj primer sa pismom predsednika Republike i predsednika Srpske napredne stranke penzionerima. Dakle, što dodatno, ne da baca senku, nego prosto dodatno pokazuje koliko zapravo je odluka da se ne učestvuje na ovim izborima, ja nažalost, naglašavam, nažalost opravdana i nažalost neizbežna. Ja, kao što je više manje poznato, nisam nikakav gorljivi zagovornik bio bojkota, pogotovo ne podržavam onaj stav koji je, ne znam, pre godinu dana ili pre 10 meseci
se utvrdio u tome da izbore treba bojkotovati, ja mislim da je bojkot poslednje sredstvo, kao što je šta i glađu poslednje sredstvo u ovoj izražavanju neslaganja sa nekom politikom ili sa nekim stavovima i odlukama vlasti, dakle, apsolutno poslednje sredstvo, tako i bojkot u političkom smislu to poslednje sredstvo. I ja mislim, makoliko se neko ljutio, su neke kolege suviše olako ušle i objavile taj bojkot. No, makoliko, kaže, imao rezerve, makoliko shvatao da dobar deo građana to i ne razume i nije siguran baš da treba bojkotovati, ja ponavljam i naglašavam da u ovakvim okolnostima, nakon što je nacija tek izašla iz najveće, još ne izašla iz epidemije, dakle, epidemija još nije završena, ali izašla iz vanrednog stanja i iz najvećeg straha u vezi sa tom epidemijom i posledicama obolevanja od virusa, dok novi slučajevi i smrtni i obolevanja svakoga dana u desetinama, pre neki dan i stotinama ili preko 100 novih slučajeva nas stižu, da se vodi ili bolje reći fingira predizborna kampanja je prosto nešto što u čemu najblaže rečeno ne treba učestvovati, a verovatno treba i osuditi. I pokazuju, dakle, i ovi slučajevi, i ove izjave gospođe, odnosno premijerke Brnabić, i ovo pismo predsednika Republike penzionerima, pokazuju koliko nema uslova za iole normalnu, dakle, ne očekujem idealno, ne očekujem savršenu, ali iole normalnu predizbornu kampanju i predizbornu atmosferu. Samo jedan primer i samo jedna ilustracija pored svega onoga o čemu smo već govorili. Maturske večeri, svadbe i sve ostalo, sve još uvek zabranjeno. Masovno okupljanje. Ali exit koji bi trebalo se održati, pazite, početkom jula svake godine, pa će biti pomeren za avgust ili kraj avgusta ili se još ne zna tačno. Dakle, exit, festival. A izbori se održavaju od 20. do 21. juna. A exit koji je par nedelja kasnije, ili najmanje dve nedelje kasnije, se pomera i odlaže. Za dolazak na exit postoji opasnost, a za izlazak na izbore nema opasnosti. I opet još jednom, i time ću završiti, današnja izjava doktora Nestorovića, današnja izjava, bila je pre nekoliko sedmica takođe, pre desetak dana takođe, gde on kaže da je vrlo izvesno da je virus bio mnogo pre ovde, nego što je zvanično detektovan i registrovan prvi slučaj, a prvi slučaj je detektovan početkom marta. On sam kaže da veruje da je bio bolestan od virusa, ali eto, posle nekoliko dana se oporavio, nije išao u izolaciju jer je bilo mnogo posla, kako kaže. Ne ulazim sad u to da li je njegov potez opravdan ili ne. Ako postoji opasnost ili sumnja da glavni ili jedan od glavnih doktora, članova kriznog štaba da je obolio od virusa, valjda je trebalo izvršiti testiranje i utvrditi tu činjenicu i preuzeti mere. Ali to je sad druga stvar. Ono što je bitno i što je vrlo verovatno tačno u njegovoj informaciji i ponovljeno izjavi o prisustvu virusa znatno ranije nego što je zvanično registrovan, samo pokazuje koliko se kasnilo, dakle, sa samim trenutkom proglašenja i vanrednog stanja i preuzimanja radikalnih mera, koliko se objektivno kasnilo i da je to kašnjenje vrlo verovatno bilo u funkciji političkoj, odnosno predizbornoj, odnosno da čekalo da se raspišu izbori i da glavni favoriti i miljenici vlasti predaju liste. Kako se osloboditi sumnje i dileme da je okončanje epidemije, odnosno ne epidemije, nego vanrednog stanja, takođe bilo u funkciji istoj toj političkoj, da bi se izbori nekako odradili, a nema boljeg izraza, odradili pre početka leta. Dakle, poslušajte i današnju izjavu dr. Nestorovića. Uporedite sa prethodnim izjavama. Uporedite sa tim, taj neobični tajming kako epidemija eksplodira baš nakon što su raspisani izbori, nakon što su prikupljeni potpisi za glavne liste i kako se ukida vanredno stanje i epidemija odjednom naglo stišava baš tako da bi se nekako uspelo završiti sa izborima pre početka leta. Uostalom, osvrnimo se oko sebe, potpuno je jasno, uprkos ovih nekih tragikomičnih bilborda koje u ovom trenutku samo jedne opcije stoje po gradu i mogu da se sretnu, nema traga od neke predizborne atmosfere, kampanje, niti ozbiljno razmišljanja o izborima, sem kod onih koji su, kako rekao, neposredno za to zainteresovani. Pogotovo opozicija, prava, šta god to značilo, ali u svakom slučaju oštra opozicija
režimu, dakle, nije imala ni teoretske šanse da se organizuje za ove izbore u ovakvim okolnostima, nakon dva meseca ili skoro dva meseca vanrednog stanja, gde je postojala samo jedna lista, jedna priča, jedan čovek i, kažem, jedna kampanja kulta ličnosti i proizvodnje te jedne ličnosti, odnosno predsednika u spasitelja nacije u borbi protiv virusa. Pa kakve izbore i kakvu kampanju, i o kakvim izborima, o kakvoj kampanji možemo da govorimo? U tom smislu, i kažem, završavam time, ja podržavam inicijativu ovu pred par dana akademika Kostića, predsednika Srpske akademije nauka i umetnosti, koji je u svom otvorenom pismu, odnosno tekstu u NIN-u, posljednjem broju NIN-a, ukazao na ovu patološku polarizaciju političku i društvenu koja je zahvatila društvo i apeluje na hitno spuštanje lopte i uspostavljanje dijaloga između zaraćenih strana, da one ne bi postale i bukvalno zaraćene strane, što ne bi smelo biti. Dakle, slažem se i sa opisom situacije i sa predlogom akademika Kostića, s tim što koristim priliku da ga onda pozovem da on ili lično sa svojom funkcijom ili akademija kao institucija ili on lično kao osoba i predsednik akademije možda inicira zajedno sa još nekim institucijama takvu vrstu dijaloga. Nezavisno čak od ove nazovi i kvazi izborne kampanje. Idealno bi bilo da možda ta njegova misija i inicijativa rezultira i nekim dogovorom o odlaganju izbora, zašto još uvijek nije kasno. Iako sad svi misle da je to već prošao voz i da je to definitivno. Mislim da će izbori u ovakvoj klimi, u ovakvoj atmosferi samo pogoršati političke napetosti, polarizaciju i sukobe. Siguran sam zapravo u to, umjesto da doprinese onome čemu izbori generalno doprinose, a to je smirivanje političkih tenzija i bar privremeno stišavanje političkih strasti. A ovakve atmosferi će ih razbuktati. I zato kažem, pozdravljam i podržavam inicijativu, odnosno pre svega pismo, odnosno tekst gospodina Kostića, a i apelujem da ode i dalje od tog pisma i da preuzme se neke koraci u pravcu organizovanja tog okruglog stola, dijaloga, zovimo to kako hoćemo, bolje svakako da učestvujemo u tom dijalogu, kako god bio moderiran, koji je iniciran strane predsednika Srpske akademije nauke i umetnosti, nego da čekamo da nas neki stranci, sadašnji ili bivši poslanici Evropskog parlamenta ili neke druge institucije međunarodne, privode stolu razgovoru i dijalogu. Tako da mislim da sve učesnike je mnogo bolje da tome pristupimo. Vlast verovatno misli da im to nije potrebno u ovom trenutku, jer su dovoljno moćni, obezbedili su dovoljno lista i učesnika na izborima i obezbedili će neki privid pluralizma i fer utakmice. Jasno je čak i njima, poštovane kolege i dragi građani, jasno je čak i njima da toga nema ništa i tu nema f od fera i od ravnopravne i poštene utakmice. Što se tiče opozicije, ja mislim da bi ona morala i ovaj, kako rekao, bojkotaški deo, da ozbiljno sasluša i čuje te poruke iz teksta gospodina Kostića, da i oni naprave neki korak nazad iz ovog svog rova u koji su ušančili da nema izlaska na izbore dok se ne obezbede ne znam kakvi uslovi. Ti uslovi treba da budu naravno bolji. Ovaj rok je apsolutno neprihvatljiv, tu nema nikakve dileme ni za mene, ni za bilo koga ko ne želi da bude fikus samo u ovoj političkoj utakmici ili političkoj predstavi u organizaciji režije i vlasti. Ali svejedno, dakle, i opozicija mora da pokaže neku odgovornost u smislu da ne odbaci na prvu loptu takve inicijative i ne samo da ih ne odbaci verbalno, retorički, nego da izbilja iskreno uzme učešće u takvom dijalogu ukoliko on bude organizovan. Propušta je mnogo prilika i sa jedne i sa druge strane, ali mislim da još uvijek nije kasno. Ali kažem, ovi primjeri koje sam naveo i ove izjave i ovo pismo predsednika Republike penzionerima i ove izjave gospođe Brnabić i ova podela ovih 100 evra koja završava upravo u trenutku kad, kažem, se završava i predizborna kampanja, pokazuju koliko vlast nije svesna dovoljno problema i nego se zanosi time što će na ovaj način, kažem, uspeti da naprave neki provizorijum od izbora koji, ponavljam, naglašavam i završavam time, neće rešiti i razrešiti društvene probleme, niti čak stišati ove tenzije i napetosti, nego će ih još dodatno razbuktati. A poslije biti kasno, imat ćemo se sa setom i žalom
prisjećati, ne znam, propuštene prilike, kakvih je bilo dosta u prošlosti, nedavnoj, a možda će se tako tretirati i ovo pismo, a ja to vidim i kao inicijativu i predlog akademika Kostića. Hvala.